Veliki pozdrav iz javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Podsećam gledaoce da smo juče u našim informativnim emisijama objavili informaciju koju smo upravo dobili iz ovog javnog preduzeća, a vezano je za deonicu puta Temska Toplido. To je jedna od kritičnih tačaka i upravo ćemo na taj način i početi ovaj razgovor. Gospodin Nesvilarov, mi smo dobili juče od vas informaciju da je, da kažemo, iz tih hitnih intervencija saniran taj deo, međutim mora se priznati da je ovaj putni pravac, tačnije ta deonica od Temske do Toplodola, zaista kritična. Imali smo relativno, u stvari, i suvu zimu, sada ova kiša u nekoliko dana je i napravila, da kažemo, ovako veliki problem. Imamo tu klizišta, imamo odrone. Kakve su, da kažemo, najnovije informacije kada je ova deonica u pitanju, a oprez je neophodan? Tako je, ta deonica, kao što ste rekli, jeste jedna od najkritičnijih na teritoriji cele naše opštine. Tokom godine u više navrata intervenišemo, čim bude malo loše vreme i kiša, dešavaju se odroni stalno. Juče smo oko 7:30-8 dobili informaciju iz saobraćajne policije da ima odrona i velikih kamena i da je praktično saobraćaj obustavljen. Naravno, reagovali smo odmah, angažovali firmu koja je zadužena za hitne intervencije i mehanizacije, izašla na teren zajedno sa uz pomoć radnika sa HET-EMC-a i, kažem, relativno brzo je to sanirano i put je sada prohodan, ali situacija jeste tamo veoma ozbiljna i zaista je potreban pojačan oprez kretanjem kada se krećemo tim putem. Inače, kao što ste i pomenuli, tamo su aktivno i nekoliko klizišta, još od pre 3 godine. Projekat za sanaciju tih klizišta se radi. Da podsjetim samo da je krajem prošle godine na javnoj nabavci koje je grad raspisao izabrana firma Harmonija Projekt iz Valjeva koja radi na izradi projekta za sanaciju tih klizišta, s obzirom da mi kao preduzeće nemamo kapaciteta stručnih za takve vrste projekta. Ono što mi, pošto smo u stalnoj komunikaciji sa projektantom, on je već izradio idejno rešenje koje je prezentovao nama, mi gradskoj upravi, i trenutno se radi na projektu za građevinsku dozvolu i očekujemo da verovatno za mesec i po projekat bude gotov i da onda krenemo u, da kažem, traženje izvora finansiranja za sanaciju ta tri klizišta su u pitanju. Već su obavljeni prvi kontakt i razgovori sa Kancelarijom za javno ulaganje, s obzirom da oni imaju poseban fond za sanaciju takvih klizišta i očekujemo da se u toj saradnji pronađe način da se klizišta saniraju. Neka početna predračunska vrednost je oko 22 miliona dinara za sva tri klizišta i, kažemo, očekujemo da tokom leta, ukoliko uspemo da obezbedimo izvore finansiranja, taj put, odnosno te kritične deonice saniramo, ali to ne znači da se neće pojaviti na celoj dužini tog puta i dalje neki problemi i klizišta i odroni. Uglavnom, znači, ovo juče što je bilo je sanirano, a trajna sanacija ovih trenutno tri klizišta koja su aktivna, očekujemo da bude tokom leta, naravno, kažem, ako se zatvori finansijska konstrukcija za to. Ono što ste i vi napominjali i predstavnici gradske uprave je da su ovo ozbiljni radovi koje ne može grad Pirot sam da iznese. Zato ste i spomenuli Kancelariju za upravljanje javnim ulaganjima. Pretpostavljam da tu treba da se rade neke vrste potpornih zidova, zato što imamo na nekim deonicama zaista put koji je već, da kažemo, negde načet. Jeste, to su, dakle, kažem, tri klizišta, tri potporna zida, dužine su te deonice koje su oštećene nekih 20, 30, 40 metara zavisi, sama visina potpornih zidova je negdje 6 do 10 metara, tako da jeste zaista ozbiljan pre svega projekat, a kasnije naravno i samo izvođenje radova će biti otežano i samim konfiguracijom terena i pristupom mehanizacije, ali kažem, takvi su razgovori vođeni, očekujemo da to se uspešno završimo tokom leta. Jel postoji još neka kritična deonica na našoj teritoriji? Ovo je samo jedna. Pretpostavljam da ih ima na još nekim mestima. Pa ništa posebno što bi mogli da istaknemo kao nešto se stalno ponavlja i dešava. Naravno, imamo ove puteve koji nisu asfaltirani prema nekim selima, tako da pri svakim većim padovima oni postaju loši i teže se naravno odvija saobraćaj, ali mi gledamo zato da kroz ovaj program nekategorisnih puteva te deonice obnavljamo i rehabilitujemo da ih učinimo, da kažem, pristupačnim za odvijanje saobraćaja, ali najkritičnije deonice sigurno ovo koje smo govorili. Mi smo nedavno sa vama upravo razgovarali na temu šta je ono što je predviđeno planom i ono što ste napomenuli da negde rebalansom budžeta se, da kažemo, konačno definiše taj plan i program rada ovog javnog preduzeća za 2020. u ovom slučaju. Ovde pred vama tačne, precizne cifre i imena
projekata, ako možemo tako negde da ih podvedemo, onoga što će biti rađeno u ovoj godini. Pa to je samo jedan segment našeg rada, dakle, investicije, odnosno nadzor nad investicijama koje pratimo. Pored toga, naravno, mi radimo i izradu planske i projektne dokumentacije. Kada je reč o investicijama koje će se realizovati ove godine, nakon rebalansa budžeta grada, imamo sada neku zaokruženu sliku, što ne znači da se nekim sledećim rebalansom neće odvojiti dodatna sredstva, ukoliko naravno postoje mogućnosti za to. Ono što je trenutno poznato, a to smo otprilike najavljivali, dakle, radit će se najpre dva posla koja su ostala iz prošle godine, reč je o rekonstrukciji dela glavne ulice u selu Krupac i ulica Miđurska u naselju Prčevac. Na obe lokacije vodovod treba da zameni vodovodnu mrežu, mislim da su u Miđurskoj ulici već pri kraju, da kreću uskoro, naravno, kad vremenski uslovi dozvole, to je u Krupcu. Inače, naši izvođač je već u Krupcu obavio neke radnje koje nemaju dodirnih tačaka sa radovima koje vodovod radi. Tamo očekujemo da verovatno ove nedelje sledeće bude asfaltirana jedna soka koji, kažem, nije u toj trasi koju vodovod radi, a nakon zamene vodovodne mreže bit će kompletni radovi izvedeni. Za ta dva posla, dakle, javna nabavka je sprovedena prošle godine, sredstva u budžetu su odvojena za još prošle godine i, kažem, ti poslovi će biti početkom građevinske sezone završeni. Takođe, ono što je predviđeno budžetom, ulice Dobrodolska, takođe u naselju Prčevac, i ulica Lužnička u naselju Rogoz. Zatim radit će se trotoari u ulici Mite Gage, to je ulica od Malog mosta prema Buvljaku, gde znamo da praktično trotoara nema, da je veoma velika frekvencija pešačkog saobraćaja i da je veoma nebezbedno kretanje pešaka, pa smo iz tog razloga mi i gradska uprava prepoznali, kažem, taj problem, izradili projekat prošle godine, ove godine će taj trotoar biti urađen. Takođe, završit će se trotoar u ulici Lava Tolstoja, investicija koja je započeta prošle godine i raskinut je ugovor sa izvođačem zbog nepoštovanja dinamike i kvaliteta radova. Takođe, radit će se i parking u naselju Češelj u ulici Kneza Miloša, to je onaj, da kažemo, zadnji deo gledano iz pravca Srpskih vladara. Tamo postoje i tri cisterne koje je ranije toplana koristila, pa će biti potrebno, naravno, da se te cisterne izvade, da se kasnije taj prostor uredi. Radit će se putni pravci u selima, odnosno u lokaciji u selima Blato, deo putnog pravca ka selu Vlasi, prva faza tog projekta, projekat koji je urađen još pred, čini mi se, 3 godine, i druga faza uređenja kružnog puta u selo Gradošnica. Znamo da je taj investicija... To je nastavak od prošle godine. Što prošle godine, ove godine to završavamo. I ono što je novina, to smo najavljivali, čini mi se, nekoliko puta, jeste početak uređenja prostora oko stambenih zgrada na teritoriji našeg grada. Mi smo i grad Pirot, kažem, pristupili tom poslu prošle godine, radili nekoliko projekata, ove godine nastavljamo sa izradom projektne dokumentacije za te namene, a ove godine budžetom planirano uređenje tog prostora u starom delu naselja Senjak i prva faza uređenja prostora u ulici Predraga Bošković, ovaj potez iza Jubanke. Tako da gledamo, dakle, da tim projektima i tim radovima učinimo taj prostor kvalitetnim za život tih stanara. Dakle, to su sveobuhvatni projekti koji obuhvataju i uređenje, naravno, pešačkih staza, mobilijara, zelenila, protipožarnih puteva, zamena javne rasvete, bolje odvodnje, dakle, jedan sveobuhvatni projekt i, kažem, sa tim aktivnostima smo prošle godine krenuli i to je nešto što je neka novina, kažem, u tom nekom investicionom ciklusu. Da ne zaboravimo, naravno, i programe redovnog održavanja i nekategorisanih puteva. Koliko novca za to? Kao i prošle godine, 50 miliona za redovno održavanje i 8 miliona za nekategorisane puteve. Program nekategorisanih puteva usvojen na Skupštini prošle nedelje, pretprošle, i očekujemo da se javna nabavka raspiše, da se tokom proleća i leta izvode ti radovi. Inače, planirano je da se rade putni pravci u selima Veliki Suvodol, Mali Jovanovac, Osmakovo, Gnjilan i još puno sela u skladu sa zahtjevima koje mesne zajednice dostavljaju, a redovno održavanje, takođe, kažem, očekujemo sprovođenje javne nabavke i tokom proleća i leta izvođenje tih radova. Znamo da smo prošle godine iz tog programa puno ulica, ne samo rupa zakrpili, već i asfaltirali delove ulica i puteva i u gradu i u selima i očekujemo da se taj program uspešno realizuje ove godine. I samo na kraju da kažemo, koliko za investicije u ovoj godini, jel premašujete cifru od prošle? Što se tiče putne infrastrukture, negde je oko 2 miliona evra, računajući i početak izgradnje otvorenog bazena, s obzirom da je to jedna kapitalna investicija. Ne zaboravimo samo da će ove godine, s obzirom ćemo i mi vršiti nadzor, pa možemo o tome govoriti, biti naravno rekonstruisane i škole, gimnazija, druga faza škole 8. septembar i izgradnje fiskulturne sale u školi Mladost.
to su projekti koje finansira Kancelarija za javno ulaganje, mi ćemo biti nadzor angažovane strane gradske uprave, tako da će biti zaista jedna godina što će investicija veoma bogata, ambiciozno planirana i nadam se da će biti uspešno realizovana kao i nekoliko prethodnih. Da se na lep način zaokruži ova decenija, jel tako, i počne nova. Hvala na ovim informacijama. Hvala i vama.